to je to, čekajte, pali. Ajde čujemo Lazyjevu pesu, brate. Kaže Google da je dobra pesa, pa ćemo da je poslušamo. Srećan dan zajmenih tebi i tvojoj lepšoj polovini. Šta pričaš, druže? Pa ja sam moja lepša polovina, bure. Šta slamaš, jebote, si lud. Pa jes, ovo je Jana Sušić ostavio, brete. A da, pa niko mi se nije javio, brete. Buras Fiesta igra, poslušajme. Ajde, sve ćemo da pogledamo. Verovat ću vam danas, znači danas vi birate igre, kako se zove, verujem da će to da bude bomba sve. Kao što sam rekao, danas Čilijanović. Nećemo se frustrirati, nećemo se nervirati i GG. Financiraju ih starci, glume neki gang, gang gospod u kriminalci, a prvi počnu bježat kada prođu murijaci, wow, svi to želi... Ja ću u svom spotu imati, brate, kriminalce, 100%. Znate koliko sam se pregasirao? Znate koliko sam se pregasirao u pesmi? Ima deo najnovije benge. Kako je daje? Najnovije benge, ha... ne, ima deo, čekaj. Kako ide deo? Cela grad per kraj su stopili, cela banda na eksi smo isti. Jao, burac! Jao! Kako sam ga zavozao! Vratila mi se energija, majke! Više, prije svega real sam pa filaju što piše. Nakon toga clean sam pa zato pičke vrište. Reperi to kuže jezikom i šupak čiste. Tu si fulo malo, čekaj. I kada kažem clean sve to ima priču dublju. Jedini na sceni koji nema bijelu surlu. Ja nemam belu surlu, a doduše ja nisam na sceni, ja sam propalica. Ludi mozgom, vjeruj, ne trebam ja budru. Toliko fokusiran, samo djebao sam vudru. Toliko fokusiran, nemam vremena za budru. Previše tog je na crti da bih davao za crte. Kaj se vrte u ekipi koja smrt je rađe. Idemo po pare, idemo po pare, nemoj pitati me kaje. Želim da mi kičmu krive sve te zlatne kajle. Želim oči sjebane da skrivaju mi čale. Sad je moje vreme, dosta mučio se čale. A dobro, fora je kod Lazyjevih pesma što su dobre, ali je fora što previše su lične, previše su lične i previše ono kao flex, neka forma flexa nad ostalima, znaš. Ne znam, ko, nije kao klasičan flex, razumiješ što vam pričam? I onda previše lično, razumeš, i onda ljudi ne mogu se poistovjeti s tim jer on baš previše ide priča o sebi dok repuje, znaš, nije neka kao generalna. Generalne pesme, kao recimo Vojač kaže la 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 la, pa nama ko Beograd, buraz, koga voli kurac, pa nama ko Beograd se vezu za Vojaža, laži buraz, samo me je zavozalo i slušao sam, razumijete šta, kapirate šta vam pričam, fora je da što bude generalnije, da što, kako zove, više ljudi može da sluša pesmu, da se ne poistoveti s pesmom, nego te zavoza bez da išta ono razmišljaš i ćao. E, dobra je pesma, ali vam kažem, ne mogu, brate, ja kažem rap, neću. Mislim, zato što neće ni jedna, ono što ja vama pričam, da bi vaša pesma uspela, moraju ili da budete baka prase, ili da vašu pesmu šeruju ribe i da je okače, da bi pesma kao bila popularna. Ovo je dobra pesma, ali nije popularna. Ali zašto? Zato što nijedna riba neće doći i pevaće. Nikad nijedna riba neće upaliti i pevati, brate, sad je moje vreme, dosta mučio se čale. Razumete? Ali on ne ide u tom smeru, brate, da ide pravi komerc za mase, nego pravi, brate, svoj rep u kom uživa, gađa svoj community koji ga sluša i to je to. Idemo po pare, nemoj pitati me kaje, da bi cijeli gang znao kupiti čukaje. Srednji prsku s prozor kada zarolamo kraje, i na kraju svega vjeruj ničeg se ne kaje. Idemo po pare, boli kurac me za fame, fame mi samo daje da izjebem hurricane.
čudno je, jel samo do mene, sad, znači, opet će mi reći da sam nacionalista, ali nije hrvatski jezik čudan u repu, malo. Neke njihove reči baš ti onako zazvuče, onako iskaču. Čak bosanski, kad Žale i Buba, kako zove, repuju, nekako je kao tečnije. Jer razumete? Recimo, ovaj Phil Tillen, ja sam slušao Phil Tillena, i on onako ubija rep, prekida rep, lik, brate, jebe kevu, Discord. Ajte, nema trolati. Kako zove, ubija rep, ali onda onako neka reč tako zapara uši, dok, pogotovo ovaj spori rep, Phil Tillen ono brzo, brak, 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 pa ga i prođe. A ovdje, brate, recimo, vidiš ovo, debelo si... Da se pogleda, malo postajem si debelo. Malo postajem si debelo, znaš, baš ti zapara uši, onako... Razumete? Mislim... Komplikovano da objasnim bez da me ljudi optuže sa nacionalistom. Pa to, svakom, pa to, svakom drugi jezik zvuči drugačije, a najveće tržište muzičko je Srbija, znaš. I onda svi gledaju i Hrvati i Bosanci kad izbacuju pesme gledaju naš da... Se, što više budu naš prilagođeni tržištu, a njega boli kurac za tržište. Naš lazy ne juri tržište, nego izbacuje za svoj community, to je fora. I zato baš onako ubacuje reči koje on hoće, koje mu siđu i ne interesuje ga kao da li će da zvuči d-d-d, nego da njemu bude gas. I kako zove, i padež i to je drugačije, ono, ne, na nekim mestima, naš, ono, pa je čudno da slušaš u nekim drugim, ali je gas. Zato što misliš da je beograđanski naglasak ispravan, a zamisli kako bre zvuči. Jeste, jebote, jel da, brate, bre, Hrvatima i Bosancima zvuči ono nepojmljivo, brate. Jer mi govorimo, bre, brate, ono, a je, me zajebaš, bre, ono, znaš, i oni kao, what the fuck, šta priča ovaj lik? U crnu, danas bi mogo plavu, zovite me tata, jer sam svima jebo mamu. Koliko god da je sad sve moje vreme, koliko god da me platiš u zelu uvijek bijele, koliko god da me platiš uvijek kasno cene, tako ne brini za mene, idemo po pare, nemoj ti... Kažem vam, njegove pesme su dobre, a jednostavno nisu pesme koje mogu se probiju zato što previše su lične, previše on peva o sebi, previše ovo, a nije ono kao Eminem. Eminem je imao potpuno drugi vibe, previše je bio lirički superioran i repom je dominirao, tako da njegove lične pesme su toliko eksplodirale jer je nekako se poistovetiš mnogo sa njima, znaš, a sa Lazy-em nekako ne mogu se poistovetiti dok slušamo, znaš. Ne mogu da vam objasnim, komplikovano. Ali pesma vozi, brate, znaš. Sad je moje vrijeme, dosta mučio se čale. Idemo po pare, nemoj pitati me kaje. Da bi cijeli gang stao kupiti čukaje. Srednji pisk uz prozor kada zarolamo krajem. I na kraju svega, vjeruj, ničeg se ne kaje. Idemo po pare, nemoj pitati me kaje. Želim da mi kičmu krive sve te zlatne kajle. Želim oči sjebane da skrivaju mi čale. Sad je moje vrijeme, dosta mučio se čale. Idemo po pare, nemoj pitati me kaje. Da bi cijeli gang stao kupiti čukaje. Srednji pisk uz prozor kada zarolamo krajem. I na kraju svega, vjeruj, ničeg se ne kaje. Vožnica, nema greške, razumeš, ono, a kako se zove, ne može ništa drugo da se kaže, vožnica, solidna pesma, realno, prijatna, lepa, zanimljiva. Ele! La CRL Top Boy. Što ja stavljam bre ovo, brate, kad mi se niko ne javlja na jebenom Discordu? Mrtvaci. Što je ovo naš neki?